Srbijo, dobrodošli u emisiju za Beograd. Moje ime je Tamara Stojmirov i ja ću biti vaš domaćin sve do 16:55. U današnjoj emisiji biće, ja bih rekla, za svakoga po nešto. Ja vam obećavam dobre sagovornike i nadam se da ste se udobno smestili, skuvali sebi kaficu ili čaj ko što voli, da ste spremni za još jednu beogradsku priču. Na samom početku, kao što ste to navikli, gledamo vremensku prognozu. Da, bila je to naša lepa Milena Šumarac i danas je na vezi doktorka Nada Macura koja će nam reći ima li ništa i ukoliko se osjećate u dobroj formi, možda pola sata šetnje bilo bi dobro pre nego što sa svojom porodicom naravno provedete po porodicu. Vreme je za mog prvog gosta danas. 16. marta održavaju se izbori. Sa mnom danas u studiju je kandidat Nove demokratske stranke. Dnevnim rešavanjem dnevnih potreba Beograđana ili se radi o strateškim planovima za razvoj grada. Kažem, kampanja je bila kratka. Pokušali smo to da predstavimo. Beograd na vodi, da, decenijska potreba da grad Beograd siđe na reke. Svako ko se prošeta od starog železničkog mosta do Ade Ciganlije ili, ajde da kažemo, do most u koju verujete. Aleksandar Vučić, budućnost u koju verujemo. Jedan polaz za Pariz, Beč, Cirih, Split, Ljubljana, dolazi iz Praga, Liona, Milana, Pariza i Rijeke. Sve potrebne informacije o polazima, dolazima naših autobusa kao i cenama karata naši putnici mogu dobiti na već dobro poznati telefon 0800-334-334 ili 3348-555. To bi sve bilo za ovo javljanje iz informativnog centra Laste. Pozdravljam. Urbano, doterano, stilizovano, nego ja sam najviše volala po žurkama da sviram. Ti osjećaš dobro gde god da si, obzirom na to da si... Jes, malo nekad bude naporno, čovek provede. Mnogo što si odvojilo vreme za emisiju za Beograd, ideš dalje svojim putem, nastaviš sa svojim obrazovanjem. Muzikalni i muzički obrazovani, ali niko se nije profesionalno bavio. Ja sam, da kažem, krenuo sa tim nekim električnim klavirem koji je bio kući i ja sam kao mali krenuo da sviram. Strašno. Da, Paraćin mali grad, onako nekako sve skockano, što bi se reklo u njemu. Sve na dva minuta, ovde kreneš, ovde kreneš i izgubiš ceo dan, nema. U kom si kraju Beograda? Gde ste ti, brat? Na Medaku. Dobro, i vama tamo lepo, mirno, ja bih rekla. Pa da, imamo svoj mir, ja imam tamo neki kućni studio gde bukvalno po ceo dan mogu tamo da... Ne moram da izlazim iz kuće. Komšije se ne žale? Komšije ne, ne. Oni